Srbija je država demokratska. Ja sam bio. Svako ima svoj stil izražavanja. Moj stil je ovakav. Vacić ima svoj stil. Da li je on mislio da će protera sa političke scene ili kao što pojedini vataju, pa izvlači ih konteksta, pa da kaže da, da će onda ih raseli iz Bujanovca. Mislim, ja se ne bi složio sa time. Ovo je samo da bi se opravdali nečije ove greške, onda im kriva desnica. Čije greške? Zato što u Bujanovca, rekao sam malo. Znači, trebamo ponovo zajednički nešto da dostignemo, da nešto uradimo, da doprinesemo našem gradu, ako možemo. A i treba da možemo, mi hoćemo, mislim, to je ista volja i kod Srba i kod Albanaca.